uveliko se radi. Vidimo mašinu štediša, ne štediša, sadiša koji sadi borove. To će se sve danas dešavati u toku dana. Dobro ste rekli. Kao što vidite ovde, za nas imamo jednu gustu šumu koja je posađena neplanski i gde stabla guše jedno drugo. I zato je napravljen dogovor da se sva stabla presade ovde i da se napravi duž ove staze, da se mi nalazimo jedan pravi drvored. I to je inače posao ove mašine koje smo kupili. Ova mašina je koštala preko 350.000 evra, ali verujte mi, ni jednog evra mi nije žao. Jedno drvo da spasimo sa ovom mašinom, ona se isplati. Do sada smo presadili u tokom novembra meseca, kada počinje vreme sađanja, 65 stabala. Od čega recimo pre neki dan na aerodromu 21 stablo. Znači, spasli stabla koja bi bila posečena da nije bila ove mašine, koje su presađene na drugu lokaciju. Pogledajte kako to izgleda. Prvo možemo da vidimo ceo taj proces, yes, sa sadišom. Vidite, sa ovom velikom, znači oni izvuku drvo čitavo sa koranom, pre toga iskopaju rupu i vrate, kompletno stablo nazad i ono nastavlja svoj život. Ono što želim da kažem, to je da mi ovo danas radimo na javnoj površini. Do sada smo presadili 15 na javnoj površini, sa ovih 20 bit će ih 35. Ono što smo radili na aerodromu i što radimo na drugim lokacijama, to su privatne parcele i moja molba je svima koji grade, koji imaju bilo kakvu potrebu za presađivanjem stabla, da ne seku stabla, već da se jave našem gradskom zelenilu. Mi ćemo uz nadoknadu koja je prihvatljiva i sami doći, presaditi stablo, sačuvati stablo, lepše će se osjećati i oni koji rade i oni koji žive tu i na taj način ćemo čuvati stablo u našem gradu, gde god je moguće putem s ovom mašinom ćemo spasiti stablo. I uzeleniti naš Beograd, znači 20 stabala borova ćemo imati do kraja dana. Danas 20 stabala ovde, a ukupno smo do sada presadili tokom novembra meseca 65 stabala, s tim što nastavljamo, jer vreme vegetacije, da kada ovo radimo, kad se stabla sade i presađuje, je od novembra do marta, tako da do marta meseca koristite. Ja vas molim, svi koji imaju potrebu za tim, i skupštine stanara, gde recimo stablo može da se presadi, tu smo sada imamo mašinu s kojom ovo uspešno rešavamo. Sa mašinom ćemo lakše. Beograd svako drvo mnogo znači. Mi smo povećali procenat zelene površine za 1% u poslednjih 8 godina, ali uvek je svako drvo je posebno značajno i nikada nije dovoljno zelenila, nikada nije dovoljno drveća. Nikad nije dovoljno zeleno. Hvala vam najlepše.